Gospodine Vasiću, upravo ste obišli jedno veliko gradilište, slobodan sam da kažem, s obzirom da se ovde vrši jedna kompletna rekonstrukcija dečijeg objekta, vrtića Prvomajski cvet. Evo da čujemo neke detalje o svemu tome i nadamo se da će konačno nestati liste čekanja. Pa najpre da podsjetim da je ovo objekat koji je nekada bio u vlasništvu fabrike 1. maj, da smo taj objekat pre desetak i više godina preuzeli i od tada pokušavamo i čini mi se da u dobrim delom i uspevamo da poboljšamo kvalitet gde deca borave i gde deca pohađaju, da tako kažem, predškolsko obrazovanje i gde provode vreme dok su roditelji na poslu. Prošle godine smo uložili novac u sređivanje prizemnih prostorija, a ove godine, kao što vidite, obimni radovi na uređenju i dograđivanju ovog objekta. Radimo zajedno sa kabinetom za demografsku politiku Slavice Đukić-Dejanović, od njih smo dobili blizu 17 miliona dinara, a grad je dodao 5 miliona dinara, dakle 22 miliona će ovde biti uloženo. 1400 kvadrata prostora već postoji i tu je smešteno negde oko 350 deteta, a sada ćemo dograditi 400 metara kvadratnih, što je u rangu sa izgradnjom novog vrtića. Dakle, bit će omogućeno da vrtić prihvati još 100 dece i ja mislim da ćemo konačno ne samo eliminisati liste čekanja, nego da će i grupe biti manje brojne, a samim tim će i boravak i rad sa tom decom biti bolji. Ono što će verovatno predstavljati neki problem je kako da ovde obezbedite kvalitetnu ishranu, dakle treba da zaposlimo možda još nekog kuvara, još neku servirku, još nekog čistača, to je zajednički naš posao i da od ministarstva dobijemo dozvole, ali ono što sam video raduje me, dobio sam informacije dakle da je predviđeno projektom sve i grejanje i podovi i spoljašnja i unutrašnja izolacija i mislim da će deca u četiri prostorije u novih 400 kvadrata boraviti u dobrim uslovima. Ostaje nam za sledeću godinu da radimo drugi deo fasade, dakle da mi ili tražimo dodatna sredstva od ministarstva ili da mi iz budžeta i da polako potpuno sredimo dvorište. Tako da ćemo, čini mi se, vratiti stari sjaj obdaništu koje je bilo nekada u staroj još Jugoslaviji za primer. Grejanje smo pre nekoliko godina rešili tako što smo ih priključili na osnovnu školu Dušan Radović, tako da je sada grejanje perfektno. Dobio sam informaciju direktorke da sada 100 dece ide u osnovnu školu Dušan Radović zato što se izvode radovi, kada budu završeni radovi, a nadam se da će ispoštovati dinamiku. Dinamika je da budu završeni do kraja ove godine, da, dakle, druga polovina školske godine, odnosno prva polovina 2020. bude u novim prostorijama i sa novoprimljenom decom.